Druga poslanica Korinćanima, 12. glava. Pavlova viđenja. Mora li se hvaliti, to do duše ne koristi, onda ću doći na viđenje i otkrivenja Gospodnja. Znam jednog čovjeka u Hristu koji je pre 14 godina, ne znam da li je u telu, ne znam da li je van tela, Bog zna, bio otrgnut i uzdignut do trećeg neba. I za takvoga čovjeka znam, ne znam da li u telu ili van njega, Bog zna da je bio otrgnut i uzdignut do raja i da je čuo neizrecive reči koje čovjek ne sme da kaže. Hvalit ću se takvim čovjekom, a samim sobom neću da se hvalim, sem svojih slabosti. Jer ako bih i hteo da se hvalim, ne bih bio nerazuman, jer bih istinu govorio. Ali ja se klonim toga, da ne bi ko o meni mislio više no što na meni vidi ili od mene čuje. A na neizmjerna otkrivenja, da se ne bih poneo, dat mi je trn u telu, satanin anđeo, da me ćuška, da se ne ponosim. Za ovoga sam triput molio Gospoda da odstupi od mene. I on mi je rekao, dosta ti je moja blagodat, jer sila nalazi svoje iskupljenje u slabosti. Stoga se najradije hvalim svojim slabostima, da se Hristova sila nastani u meni. Zato mi se sviđaju slabosti, zlostavljanja, nevolje, gonjenja, pritešnjenosti Hrista radi, jer kad sam slab, onda sam silan. Pavlova briga za Korinćane. Postao sam nerazuman, vi ste me naterali. Trebalo je da me vi preporučujete. Jer ni u čemu nisam zaostao za prevelikim apostolima, iako nisam ništa. Apostolska znamenja učinjena su među vama u svakoj strpljivosti čudnim znacima, čudesima i silnim delima. Šta je uostalom to u čemu ste vi, u poređenju sa drugim crkvama, uskraćeni, sem što vam ja nisam dosadio? Oprostite mi ovu nepravdu. Evo, spreman sam da vam po treći put dođem i neću vam biti ni na teretu, jer ja ne tražim ono što je vaše, nego vas. Jer nisu deca dužna da stiču blaga roditeljima, nego roditelji deci. A ja ću najradije sve potrošiti i sam se istrošiti za vaše duše. Kad vas tako mnogo volim, zar ću ja biti manje voljen? Pa neka bude, nisam vam bio na teretu, nego sam vas kao lukav čovjek uhvatio na prevaru. Jesam li vas šta zakinuo preko koga od onih koje sam vam poslao? Zamolio sam Tita i s njim sam poslao onoga brata. Da li vas je Tit šta zakinuo? Zar nismo išli u istom duhu? Zar ne istim stopama? Vi odavno mislite da se mi branimo pred vama. Pred Bogom u Hristu govorimo, a sve je, dragi moji, na vaše nazidanje. Bojim se, naime, da vas prilikom svog dolaska neću naći onakve kakve želim da vas nađem i da ću se ja među vama naći onakav kakvog me vi ne želite, da kako ne bude među vama svađe, zavisti, zlovolje, spletke, klevetanja, došaptavanja, nadimanja, neredi, da me opet kad dođem Bog moj ne ponizi pred vama, pa da rastužim mnoge od onih koji su preizgrešili, a nisu se pokajali za nečistotu i blud i raspojasanost koju učiniše.